Pozdrav se najbolje. Ovo je lekarski ženci za vas. Kako ste? Obavestimo da je sve bilo u redu. Imamo dovoljan broj patrola, nije bilo nikakvih problema. Gradi se pod kontrolom. Dobro, drago bi da tako i da će i noć da protekne u... I mi se nadamo. U tom pravcu. Sve da bude u redu. Dobro. Inače, jeste se dobrovoljno javili za dežurstvo ili je... Kome kako zapalo? Svi smo dobrovoljno. Svi smo dobrovoljno. To mi je drago. A dobro, nažalost. Izvolite, sedite, a i molim da se dođete. Ali to je dežurna, tako da... Ona je malo skromna, znači to je šefica smene, da znate, to retko ko ima u Srbiji. Da radi noćnu smenu. Da. Takvu šeficu. I šeficu, da. Šef smene dežurne službe. Od skora. Od skora. Izvolite, sedite, da vas ponudimo donešenim sokom.